Našoj redakciji i štabu za vanredne situacije grada Pirota javili su se zabrinuti meštani nekoliko sela kojima su pojedine prostorije u kući poplavljene zbog podzemnih voda. Iz štaba kažu da nastoje da pruže pomoć ugroženima, ali da bi u takvim situacijama intervencija bila efikasnija ako bi postojala inicijativa građana. Ljudi se žale, traže, ali postoje neke stvari koje moraju samostalno, ličnom i kolektivnom zaštitom, što postoji uredba Vlade Srbije, da ljudi štite i sebe i svoju okolinu od takvih pojava gde, dakle, mogu da se preuzmu odgovarajuće mere. Mi na određenim mestima možemo da doteramo potrebni materijal, kao što je šljunak, možemo da damo džakove za pesak, ali ljudi moraju i da se organizuju, da to pripreme, da ulože određeni rad. Ne može svuda da se pomogne, dakle, takvi su problemi da je to vrlo teško rešivo. Ne mogu u 1000 objekata ili po naseljima, po gradu ili oko grada, po selima, da svuda idu predstavnici vodovoda ili ne znam koje druge firme da svuda crpe vodu. Štabu je poznat problem sa podzemnim vodama u selu Barije Čiflik. To je područje koje je ispod nivoa Rasničke reke. Ja sam vodio određene ljude koji su iz te struke i vrlo je teško rešivo. Dakle, ako može da se uradi projekat da se ta voda odvede u Rasničku reku, u redu je, neka se to uradi, ali je mišljenje za sada takvo da je to ispod nivoa Rasničke reke i tu će se uvek taložiti voda. Prema tome, osim toga, tu niko ne stanuje, nema niko prebivalište stalno, tako da je to vrlo teško rešivo, to je privatni posed. Sličan problem zbog kuljanja podzemnih voda postoji i u selu Izvor. Tu smo doterali šljunak, evo ja im nudim, terao sam i džakove da se organizuju, da vidimo da li može i mesna zajednica nešto da pomogne. Šljunak smo oterali pre 7-8 dana, evo sada im dostavljamo još neki materijal. Ako žele da se organizuju, da na par mesta se postave džakovi sa peskom, da bi se zaštitio dotok vode i ublažila šteta koja već i onako postoji od podzemnih voda. Podzemne vode teško su staviti. Vodostaj reka je još uvek visok. Sreten Savov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije, kaže da se voda iz pritoka postepeno sliva u Nišavu i da opasnost od izlivanja vodotokova neće postojati ukoliko ne bude naglog otapanja snega.